Nikolina i Tamara na sceni. Nikolina iz Prokuplja imala 6 glasova u prošlom krugu, timu Cece Raždatović. To su brat, mama i tata, dobrodošli. Osmeh na lice, dobra energija da se pošalje. Živim za to, Slađa Allegro, prva pesma. Šta je pripremila i radila, vidimo je kako izgleda. Neka te boli, nek ti je žao i neka ti bude ko što je meni. Nek druge ti sude za prevare sve kad mene ne bude. Ja živim za to da voliš ko ja, da nađeš dno u noći bez sna, da ne voli te, da uzme ti sve kad zaspiš, da te s pola grada vara. Živim za to da pretiš sa njom, bar znao bi kako je meni. Dobro, iskustvo stečeno u prva tri kruga daju je više prilike da se malo opusti, da je malo sagledamo, što se kaže, iz više uglova. Manje mi ovde u sobi i gledalci nego živi. Ja živim za to s nekim hipnotiziranim pogledom. Viki, Snežana i Dragan su dali svoje glasove, a Dragan je ugasio svoj glas. Ostali Snežana i Viki. Tamara Sibinčić. Mama i brat su tu u timu kod Đorđa Davida. Sreli smo se u prolazu, ti me pitaš kako je, ja ti kažem dobro je. Tobom je nova devojka, ti mi kažeš dobra je, ali nije kao ja, ne vredi. Takve ne prave, više ne prave, takve kao ja, naivne, blesave, što se nadaju, sebe zavaravaju i na kraju same spavaju. Više ne trape takve kao ja, naivne, blesave, što se nadaju, sebe zavaravaju i na kraju same spavaju. Takve ne prave, više ne prave, takve kao ja, naivne, blesave, što se nadaju, sebe zavaravaju i na kraju same spavaju. Takve više ne prave. Tamara, Nikolina ima 23 godine, Tamara ima 23 godine. Eto, tu su i parnjakinje, što se kaže, jedna sa juga Srbije, druga sa severa. Kreće Nikolina dalje, uzmi ili ostavi. Druga pesma, Zamah, voleći Marija Šerifović, maše rukama. Da vidimo kako je pripremila ovu Marininu pesmu sa Cecom. Voli da igra. Imam te pa nemam, na čemu sam s tobom, ovo s nama neće da izađe na dobro. Imam te pa nemam, na čemu sam s tobom.
veselo. Svako ima neko svoje razmišljenje. Ponekada ste čuli u emisiji da oni komentarišu između sebe. Mi to ne možemo da čujemo. Jedino ako ne pročitamo sa ustama, ili reakciju, vidimo da ih neko oduševljava. Ovako vrlo često skrivaju do kraja. Vidjet ćemo. I dalje situacija kaže da je na raspolaganju dva glasa trenutno. Ponovo Tamara Sibinčić, pesma Nine Badrić, Ja za ljubav neću moliti. Druga pesma, Đorđe David uvek voli da daje taj ritam, tempo da se drži, da ne bi neko malo žurio ili pevao unazad, kao što imamo često da čujemo. Mama, vi ste po tremom, to je vidljivo. Naši ljubavi su pričali, zavidjeli svemu što smo imali, da budu kao mi su željeli, a ti i ja smo krivim putem krenuli. Nekad teško je ostati, pa ljubav će prošlost ostati. Malo da vidimo kakve dve devojke, bravo, četiri, tri, šest, šest, četiri, čestitamo upravo Nikolini Milosavljević iz Prokuplja, Cetinoj predstavnici na direktnom prolazku. Svaka čast. Čestitamo. I četiri, evo četiri glasa vidim za Tamaru Sibinčić, Beočin, Đorđeva predstavnica. Dobro, Đorđe, četiri glasa. Čućemo i obrazloženje u svakom slučaju. Tako je, žiri glasao. Ja mislim, Nikolina majka ti je tu, jel da? Tu je. O, umrla je žena. Evo je, živa. Živa je, ipak je živa. Gospodje, živi ste. Jesam, hvala. Jedva. Ali da, hvala. Da. Dobro, ali tu je mama i od Tamare, je li tako? Pretpostavljam. Nije živa. Nije živa. A, nije živa. Znači, jedna živa, druga nije živa. Dobro, ajmo, Snežana, izvoli. Kandidatkinja broj 1. Bilo je mnogo tih nekih, hajde da kažem, ljuljanja intonativnih. Međutim, ti si tako to fino gazila ovde na pozornici. Prosto si nas naterala da te slušamo, a Boga mi da te gledamo. Čestitam ti. Hvala puno. Znači, samo malo intonaciju da vedi u red. Što se tiče kandidatkinje broj 2, sve je to bilo nekako, ne znam, lepo, lepe pesme, dobar odabir pesama, dobro, ali toliko nestabilna, intonativno, toliko stalno si nešto tu na granici, pa si niska, pa da li imaš neki problem ili ne, ne bi da ulazim u to, ali mislim da možeš u baražu to da ispraviš i želim ti zaista sreću, jer bi bilo šteta da ne prođeš. I lepa si devojka, je vrlo talentovana i dobar odabir pesama. Hvala vam puno. Ajmo, Boske. Pa ja ne znam, Snježa, što moj mahir onako ne dade glas, pa ne iskritkova. Pa znači,
Zato što nije bio Pazi za glas. Pazi ovu curu u propasti, načito i dade je glas. Nisam Prvu još gore dofati i dade je glasa mog mahera, koji samo eto uzeo na jedno mjesto da nema. Zapamtiću Snežo. Zato što Snežo. Nisu, sad to nije tvoj kandidat s tobom radio. Zapamtiću Snežo. Idemo dalje. Treba. Zapamtiću. Bolje ti je ne izlazi sljedeći kandidat. Ali ti si dao glas isto. Ja hoću da falim. Pa hvala. Šta ćemo obrazloženje? Prvo, sve ovo što je rekla Snježa nema pojma. Bila si odlična, naročito u drugoj pjesmi razdragana, sve si lijepo legato otpjevala kako ne treba, sve i tako dalje. To je bilo divno. Najbolje si igrala, taj Allegro je bio odličan i treba što više da igraš. Što si dao? Rekao sam, odlično, intonativno, naboj, pogled u publiku je bio jasan, jasan i glasan. I onda zadnji zaključak je sve kako ne treba. Nisam ja to rekao. Rekao si. Ne čuje sale dobro u posljednje vreme. Pa što sam, ako sam rekao da... Pa nama treba da i igraju malo, neko drvene Marije da stoje. Tako je, Bosanac. Tako je, Snežo. Snežo, naučit ćeš, mlada si ima još vremena. Naravno. Druga kandidatkinja, meni se sve dopalo, u stvari, i zato sam glasao. Hvala lepo. Dobro, Violeta. Ja sam kandidatkinji broj 2 dala glas, ne znajući da će Bosanac dati svoj glas, dala sam da bi je spasila, jer to nije bilo loše. Ali najgore je kad nešto nije ni loše ni dobro. Znači, čak više volim ako mi neke stvari smetaju, ali da ostaviš utisak. Ti na mene večeras nisi ostavila utisak, a ako bi komentarisala pevanje, bilo je korektno. Znači, nema tu mnogo mana. Tako da, potrudi se da nešto sa sobom uradiš prosto da bi izašla iz mora, iz gomile. Da se izdvojiš iz gomile, možeš, imaš potencijal, jako lepo izgledaš, imaš lepu boju glasa, možeš, ali si ravna linija. Eto, to, a mislim da ti je to najgore nešto. Dobro. Što se tiče kandidatkinje broj 1, moje Prokupčanke odozdo, meni je bila jako dobra. I tvoje ponašanje i odabir pesama i sve se to meni dopalo večeras. Tako da samo tako nastavi. Hvala. Odlično. Dobro. Maro? Ništa nisam slušala šta su pričali. Meni se najviše sviđa ovaj mentor prve kandidatkinje. Ja hoću da kažem ovako. Kandidatkinja broj 1, Nikolina Milosavljević, ima jednu rešenost. Na Nikolini Milosavljević se vidi rešenost da želi da uspe, da želi da ide daleko i da želi u ovom poslu da bude jako uspešna. Što je Nikolina? Jako važno. Sa druge strane, druga pesma mi je bila super. Prva pesma, ok, malkice, nešto se tu klimuckalo, zapravo bila si visoka. Zašto? Iz želje, jer si ti došla, zapela, krenula i malo si to prebacila, ali nema veze. Tačno, uglavnom, je li tako? Tako je. Bravo, Tamara, kandidatkinja. Bravo, Nikolina, kandidatkinja broj 2, Tamara Sibinčić. Tačno, lepo, ali nema panča, nema napada, nema autentičnosti. Jako važno, Tamara, kada se peva, kada mi izvodimo. Ja bi se ubila da dok pevam neko čačka telefon, proverava koliko je sati, gleda levo, desno. Pažnja mora da se izazove. To je neko radno pevanje koje može biti lepo u nekom lokalu, u ovom ili onom. I sve je lepo, ali nema ničeg većeg, daljeg i višeg. To je ono što tebi kao interpretatoru nedostaje. Dobro. Mili? Pa, znaš šta, meni su oni kao ona dva prošla kandidata, samo što su oni... Prve pesme su mi bile katastrofalne i kod jednog i kod drugog. I bio sam siguran da neću dati glas, ali... Meni se, kad je broj Ana Marini Živković, mi se svidelo i bila si i tačna i energija ti je skočila. Ti, ovo je istina, nema, možda to zbog straha najčešće se to dešava, ali probaj da ga prevaziđeš, ali si bila relativno tačna u drugoj pesmi, prva je bila katastrofa. Kad je broj 2, njoj se obraćam. Dobro. Ja mislim da kad neko uspe da napravi takav, znači probudio sam se, krenuo sam se i do kraja sam istero, zato sam dao glas. Mislim da to treba podržati. Dobro. Zatičujem. Nikolina.
Dobro si pevala. Bilo je tu borbe, bilo je, držala si pažnju. Ma da. Ovo o čemu smo pričali. Tamara, ja imam osjećaj da si ti nekako stidljiva. Da te sramota što si se uopšte pojavila na ovu scenu. Ništa nam nisi dala, ništa nisi pokazala. Evo ti Nikolina kao primer, evo, nadam se da si je gledala. Kako se treba boriti i kako se treba takmičiti. Ti imaš štofa, materijala, potencijala, kako god to da zovemo. Ali, brate, opusti se. Opusti se i dođi do nas. Eto, pevaj ovu drugu, šta je? Ja za ljubav. Ajde malo, daj se. Potrudit ću se. Molim. Da. Primetio sam da kad svaki član žirija priča, Bosanac uvek ustane i šeta. Ne znam zašto to radiš. I gledaoci su primetili u ranijim emisijama. Stalno ustaješ, stalno ideš, stalno šetaš, stalno iza njihovih leđa. Ne razumiješ, si nervozan ili šta ti je? Ne. Šta? Zato što me boli kičma, pa mi je doktor preporučio da malo prošetam. Đole, izvoli. Hvala, Sale. Vidite, Đole. Devojke, a ovo je ujedno i obraćanje Ceci. Ja sam bio na probi danas. Eto ti sad. I gledajući vaš duel na probi, ja sam prišao mojoj Tamari i rekao, nemaš problem. Jer si na probi otpevala fenomenalno, pogotovo prvu pesmu na kojoj si sad pala. Kandidatkinja broj jedan je na probi žena koja nije mogla se sastaviti. Veruj mi na reč. Verujem. Sad se dešava Mortal Kombat. Ova kao hijena ujeda ovu plastiku ovde na stejdžu, ti u prvoj pesmi, što kaže Ana, kao da te je neko naterao da izađeš. A onda dolazi otrežnjenje i u drugoj pesmi napraviš to što trebaš da napraviš. Da li će nas prva pesma koštati ili ne, ja to ne znam. Jedino te molim, u baražu, idemo u baraž, je li tako? Tako je. Drugu pesmu još nagazi. Eto, ništa više. Ceco? Molim. Draga moja Nikolina, čestitke i od mene. Hvala kolegama na glasovima. Opet si opravdala sve ono što smo se dogovorile, ti si ispoštovala, opravdala ovaj tvoj uspeh. Radit ćemo da budeš još bolja, još stabilnija. Ja mnogo nade polažem u tebe. I moram da vam kažem, ljudi, ona je veliki radnik i trudi se i devojka vidi se i po nastupu. A čuje se to. Kao što ste i rekli, i Marija rekla, evo i Bekuta i da ona jednostavno grize, pozitivno grize i želi da ostavi utisak. Bravo, to se i traži u ovom poslu. Hvala puno. Čestitke. Dobro, hvala vama, devojke. Eto, večeras odnos snaga kada su Nikolina i Tamara u pitanju ovako, 6-4, što ne znači da šansa više ne postoji u baražu. Hvala vam za ovo što ste pokazale i ja verujem da će u slučaju Nikolinom u narednom krugu to biti još napadački, jer oni to očekuju. Nakon šestice uvek je teže osvojiti nakon ovih još šest glasova. Nadam se da će tako biti. Hvala ovom takmičarskom paru, a mogu da vam kažem da nas očekuje večeras takođe podjednako dobar broj kandidata, da vidimo kako će se oni pokazati ne u ovoj probi koja je bila pre emisije, nego ovom što se večeras i ocenjuje.